Boro, dobro jutro tebi, poštovani gledalci, dobro jutro i vama. Dakle, u narednim minutima govorimo o energetskoj efikasnosti. Lokalna samouprava grada Pirota već 4 godine upravo ulaže u ovu oblast. Tim povodom sa mnom ovog jutra je energetski menadžer grada Pirota, Bojan Ivković. Pričamo o svim ovim radovima i o konkursima. Dobro jutro i hvala vam što govorite za televiziju Pirota. Dobro jutro. Nalazimo se na Pirotskom keju, definitivno najlepši deo grada, bar za mnoge Piroćance i one koji dolaze u Pirot. U toku je sanacija jedne od zgrada u Takovskoj ulici. Da čujemo koliko se stambenih jedinica javilo na konkurs koji je objavljen prošle godine. Znači, nalazimo se ispred objekta gde se sprovode radovi na energetskoj sanaciji. Ovaj objekat je odabran u konkursu koji je sproveden u toku prošle godine. Na tom konkursu smo imali 2 komponente, znači sufinansiranje radova i sufinansiranje izrade projektne dokumentacije. Za tu komponentu izrade projektne dokumentacije imali smo prijavljenih 14 zainteresovanih lica, odabrane su 7 i ti radovi na izradi projektne dokumentacije su kod većine već završeni, tako da su realizovani u tom delu konkursa. Onaj drugi deo konkursa koji je podrazumevao sufinansiranje radova na energetskoj sanaciji smo imali u tom delu 9 prijava, od tih 9 prijava 3 prijave su na neki način prošli i opredeljena su sredstva. Ukupni iznos u tom delu sredstava koje su opredeljene je bio negde oko 13 miliona i 600, znači učešće gradske uprave koje iznosi 80%. Međutim, nakon početka realizacije ove komponente došli smo u situaciju da je jedna stambena zajednica u Ustaničkoj broj 2 odustala, tako da u ovom trenutku imamo samo realizaciju tih mera na energetskoj sanaciji samo na 2 objekta. Jedan od tih objekta je ovaj ispred koga se nalazimo, to je u Takovskoj 18, drugi objekat jeste u ulici Srpskih vladara broj 3. Vrednost radova kod ovog objekta je ukupna vrednost negde oko 6 miliona i 150 hiljada dinara, učešće gradske uprave negde oko 4 miliona 950 hiljada. Ja sam napomenula, ove godine će biti 4. put raspisan konkurs. Kako je interesovanje? Znamo da se evo prošle godine javilo 24 stambenih zajednica. Reklo bi se da to i jeste dobar broj, da su ljudi zainteresovani da rade na energetskoj efikasnosti. Činjenica jeste da je cela priča oko energetske efikasnosti, bar u našem gradu, zaživela, znači došla je do širokog sloja i broja naših sugrađanina, tako da je ovo 4. godina kada mi planiramo neke sistemske mere. U ovoj godini smo planirali takođe realizaciju određenih mera kroz lokalni budžetski fond za energetsku efikasnost. Novi moment koji imamo u ovom trenutku da i na nivou Republike se razmišlja preko Ministarstva energetike da se formira poseban budžetski fond iz koga bi se sufinansirali radovi na energetskoj sanaciji, ali i privatnih objekata. Znači u ovom trenutku zadnjih 5 godina, 6 od donošenja novog zakona o energetici, imamo budžetski fond za energetsku efikasnost Republike Srbije, ali koji se odnosio samo na javne objekte. Znači, naznake postoje i obećanja i ministarke da će u ove godine da zaživi taj budžetski fond i za privatne objekte. Koji će tu biti kriterijumi? Znamo da je i ovde i oko ovih, da kažemo, odabira stambenih zajednica bilo kriterijuma na osnovu kojih se zapravo i dodeljuju, da li će da se radi projektna dokumentacija tu ili će da se radi sama sanacija. Od čega sve zavisi? Znamo da je tu u pitanju i lokacija, koliko je uništen objekat, šta je sve ono od kriterijuma, pričali smo ranije da su 4 kriterijuma važna. Konkretno ovaj konkurs po kom bi opredeljamo ova sredstva je naslovljen na odredbe zakona o stanovanju i tu su kriterijumi samog konkursa definisani na osnovu potreba, zahteva koje definiše taj zakon. Ono što mi očekujemo da sad ovaj budžetski fond za energetsku efikasnost Republike bude više koncipiran na zahteve koji se pre svega odnose na energetsko stanje objekta i na procenat sufinansiranja zainteresovanih lica, što će reći onaj objekat koji je u
verovatno u lošijem stanju, verovatno će taj stav da zauzme ministarstvo, bit će više bodovan i procenat učešća zainteresovanih lica, znači srazmjerno sa povećanjem njihovog učešća, bit će dodeljivano više bodova. To je naše neko razmišljanje, ono krajnje rešenje donosi ministarstvo kroz konkretno zakonsko rešenje. I evo još jedno pitanje iz vaše oblasti. Radi grad Pirot i lokalna samouprava na energetskoj efikasnosti ranih godina? Evo, gradska toplana je prešla na komprimovani gas, trudimo se da nekako zaštitimo i životnu sredinu. Kakva je situacija u Srbiji što se tiče energetske efikasnosti? Gde je Pirot tu na mapi? Da li rade Piroćanci na samoj energetskoj efikasnosti? U principu situacija u celoj Srbiji imamo pomaka iz naše perspektive iz lokala. Kada gledamo situaciju, znači, na Republici u drugim lokalnim samoupravama i mi imamo te informacije da se pokreće, one stanje kome znamo i koje se odnosi konkretno na nas je takvo da smo mi u ovom trenutku na neki način zadovoljni s tim što želimo da to stanje unapredimo. Tako da vi ste napomenuli, u svim oblastima koje se odnose na energetsku efikasnost, a gde je nadležnost lokalne samouprave, znači taj javni sektor gde smo mi nadležni, onda privatni sektor gde možemo da pomognemo, javni komunalni sistemi poput gradske toplane ili javnog osvetljenja. U svim tim segmentima mi sprovodimo ili smo sprovodili aktivne mere, tako da već imamo par godina unazad i konkretne efekte, pre svega kod korisnika koje se ogledaju u povećanju toplotnog komfora i smanjenja troškova energije, a i kroz gradski budžet već imamo efekte koji nisu zanemarivi. Hvala najlepše na ovom razgovoru. Molim. Kao što znate, nalazimo se na keju Takovska 18. Rekla bih da je taj broj zamenik ove stambene jedinice ovog jutra sa mnom, Milan Antić. Dobro jutro i hvala vam na vreme. Dobro jutro i vama i vašim gledacima. Evo da čujemo, lokalna samouprava finansira do 80% od ukupnog iznosa sanacije fasade, stanari su se ove stambene jedinice okupili zajednički, realizujete već ovaj projekat, da čujemo nešto više, ko je izvođač radova i kako ste došli na tu ideju? Na tu ideju smo došli iz jednog razloga, shvatili smo, odnosno svi stanari su shvatili, da je u ovo vreme energetska efikasnost veoma važna za nas. Pre svega zato što ćemo imati dobre uslove za život, još bolje nego do sada, zatim što ćemo sigurno štediti energiju, onda, da kažem još nešto, to je vrlo bitno, povećat ćemo vrednost naših stanova, a između ostalog utiče se i na ekologiju. Izvođač radova je Nešković Planning, mislim, iz Velike Plane. On je na tenderu pobedio i kao što možete da vidite, radovi napreduju odlično, da kažem, za 4-5 dana već smo stigli do, kažem, četvrtog sprata, još malo, tako da očekujemo da do kraja maja svi radovi budu gotovi. Da li ima najava da će možda i ranije biti, evo, vreme ide trenutno na ruku samim radnicima, očekuju se nešto i hladniji dani u narednom periodu, ali da li ima najava da će se možda to završiti u nekom kraćem roku? Moguće je, ako vreme posluži, koliko sam dobio informaciju, ne radi se samo kad je veoma jak sneg ili kad je veliki minus, ali u svakom slučaju gledat će, izvođač je obećao da će sigurno do kraja maja biti završeno. Mi se nadamo da ćemo već tokom leta imati mogućnosti da proverimo ovaj situaciju. Inače, zgrada je stara 50 godina i smatram da sve zgrade koje su te starosti, pa i mlađe, neophodno je izolovati. Zahvaljujemo se gradu koji nam je pomogao sa velikom sumom novca, da kažem, u tom smislu 80% nije malo. I svi stanari naše zgrade su jednoglasno podržali tu odluku da se mi uključimo u taj proces i da sve to odradimo do kraja kako treba i nadamo se da ćemo i dalje sarađivati sa gradom, između ostalog i zbog drugih nekih stvari ako bude moguće.
I evo samo još jedno objašnjenje za sve one stambene zajednice koje bi želele u narednom periodu da konkurišu, to jest na konkursu da se jave ove godine, na koji način se plaća samih tih 20%? Rekli smo grad 80, stambena zajednica 20, da li to ide na mesečnom nivou, da se tu ljudi ne plaše, da li mora odjednom iznos s obzirom da živimo u vremenu kad su možda negdje neredovna primanja? Da, mi smo krenuli sa ovim postupkom još jesenas, septembra, oktobra negde, tako da od tada već se kreće sa nekom, da kažem, isplatom na rate, tako da ćemo mi do maja meseca ili juna najkasnije isplatiti sve ove naše obaveze, a isplata teče tako što izvođač radova kad završi jednu, da kažem, soluciju, jedan deo, onda on dobija sredstva od stambene zajednice i automatski se prebacuju sredstva iz grada Pirota. Hvala najlepše na ovom razgovoru. Hvala vama, hvala vama. Poštovani gledalci, čuli ste, radi se na sanaciji fasade zgrade u Takovskoj ulici, radi se još zgrada, uskoro će biti završena i konkursna dokumentacija za 9 stambenih zajednica koliko je i konkurisalo, tako da svakako ćemo vas izveštavati o svim ovim dešavanjima i u narednom periodu. Studio.